konferencija DOTI uvek u trendu sa tehnologijama koje se razvijaju i ove godine bila je pre svega odnosno okrugli sto same konferencije se bavio veštačkom inteligencijom. Veštačka inteligencija nikada nije bolje funkcionisala nego sada, ali ono što je još bolje i lepše od toga da nikada nije bila dostupnija nego sada praktično veštačka inteligencija je trenutno svakome dostupna. Čim dođe do nekog skoka u tehnologiji i nekog razvoja tehnologije, to možemo da očekujemo da će kroz izvesno vreme uticati na poslovanje. Obzirom da se pojavila veštačka inteligencija, mi se možemo nadati da će se veštačka inteligencija odraziti i na rad IT-eva osiguravajućim društvama, a opet u cilju približavanja osiguranja generalno građanima, tako da će ovo verovatno biti jedan od tih alata koji će pomoći da osiguranje bude pristupačnije građanima, isto tako kao što vidim sada pristupačna veštačka inteligencija. Definitivno je IT, kako vreme dolazi, a i kako je pokazalo u prethodnim godinama, nosilac razvoja i nosilac promjena u industriji.